Mi smo izneli plan da se krene putem evropskih integracija, plan za spasavanje zemlje, plan da Srbija dobije datum za početak pregovora sa Evropskom unijom. Mi upozoravamo, ako se odreknemo datuma, biće doveden u pitanje i sam opstanak Srbije. I zato datum, to je pitanje biti ili ne biti za Srbiju i zato živelo datum, živela Evropska unija, živelo Brisel, prijatelj Srbije.